Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video. Evo danas smo u Bayern parku, pa ako se odlučite sa vašom obitelji otići u Bayern park, evo možete pogledati u ovom videu šta sve imate ovdje. A sad ja, visina je 109 metara, ajde da vidimo. Aber hier gibt es immer noch ein Erdbeer.
Thank you.
Okay.